Ćao ljudi, danas ću vam pokazati kako se pravi lizalica i šta vam sve treba. Evo, treba vam ovako kašika, šećer i džez obično za kafu. Sad ćete vidjeti proceduru. Ovako, prvo upalimo šporet, uzmemo šećer, upalimo džezu, ali još malo. Tako. Taj šećer stavimo na ringu. Uzmite kašiku. Zakon ćete naravno kasnije da zagrabite. I morate da mešate, da ne bi zagoralo. Mešate. Dok se ne istopi. Ovako. Evo vidite kako je počeo da dobija zlatnu boju. Sad opet mešate. Meni je nezgodno ovako sam snimam klip. Imamo ko da mi drži, pa mi je nezgodno da mešam i da snimam. Ali dobro, mislim da će se vidimo. Evo ga. Da sam malo više šećera stavio, ali ne vidite. Sad ćemo vidjeti što će da dobiti. Dobit ćemo lizalicu, naravno. Samo ovako da se istopi. Vidite. Evo ga. Kulja. Mešajte. Mešajte. Vidite kako sad izgleda. Vidite. Sad uzmite, zagrabite. Čekaj malo više. Da pomerimo da ne izgori. Sad čekamo malo da se ohladi. Čekaj da isključimo šporet. Evo ga. Pa još malo da zagrabimo. To sad je dobro. I sad samo čekajte se ohladi. I evo, lizalica je završena. To je to. Hvala što ste gledali klip. Vidimo se. Ćao, pozdrav.